stola. Ajde sad Milena nam objasni. Pitanje kriterijuma i pitanje je šta je u ovoj objasni knjizi. Nam Milena o čemu se pa radi u toj knjizi. Pa to je u malom ovo što je Denis i pomenuo. Mislim, niko u vremenu u kome dejstvuje nije zadovoljan tim, zato on nešto i dodatno i radi. Mislim, da prosto sve to ide kako treba, to bi bilo dosadno. Mislim, ne znam koja bi bila moja uloga konkretno. Tako da uvek gledamo da nađemo nešto što može da nas do te mere izbaci da mi možemo da izađemo iz neke naše zone komfora. Ovo konkretno, da, ja sam ovo podelila sa vama pre ne znam koliko, ima mjesec, dva dana. I znači, radi se o knjigama o sintezi koje su se prvenstveno odnosile na arhitekturu. Njih ima, mislim da je prvih tri čisto vezano za arhitekturu. U ovim knjigama je objavio i Bogdan Bogdanović svoj traktat Povratak Grifona, objavio je Branko Maksimović Urbanistička misa od 20. veka. I to je jako bitno zato što mi, recimo, konkretno urbanizmom se ne bavimo baš toliko i smatramo da nije cool. Ali recimo, Branko Maksimović je jedan prvi doktor nauka, zapravo arhitekta. On je doktorirao na temu urbanizma u Srbiji, u Francuskoj, i on je urbanista, je prvi naš doktor nauka. Ti hoćeš sa saluna arhitekture da ga ukineš iz Muzeja primenjene umetnosti gde on ima legat. Što recimo mali broj ljudi to zna. Ovde se napravio taj neki kružok, samo malo veći od ovog našeg. I inače da, kružok, mene to asocira na jednog našeg arhitekta, on je dobitnik velike nagrade. Salonski hipster. Ne, velike nagrade arhitekture za životno delo, radi se o Miloradu Jevtiću i on je naš arhitektonski kritičar. Ja nakon, mislim, on ne piše više kao što je nekad pisao, nije toliko produktivan, mislim, ima i ozbiljan broj godina. Ali recimo on je kod mene, mislim, ja sam usvojila nakon diskusije sa njim taj izraz kružok, zato što je on to imao u gimnaziji, a išli smo isto u gimnaziju i onda kao oni bolji đaci pokazuju lošijima kako treba da se rade zadaci. I onda ja volim prosto da koristim to, ali pomenula bih i njega. I sa njim sam recimo konkretno i komentarisala to doba u kojoj je on radio, mislim, u kom je on pripadao i ti svi velikani o kojima mi učimo na fakultetu, i ja prosto, mene zanima ta istorija, i onda sam neku opštu nacionalnu istoriju prebacila i na taj razvoj događaja u arhitekturi i urbanizmu. Najviše me zanima zbog čega se nešto desilo i kako smo mi do toga došli. I sada imamo ovde jednu, konkretno u ovim knjigama o sintezi, jednu ozbiljno razvijenu arhitektonsku urbanističku misao, jako lepo artikulisanu, bez nekih predrasuda o tome kako neki rad mora da izgleda. Znači, neko je došao, čitao i izložio neko svoje stanje svesti i poboljšanje šta sve može se desiti, znači, u našoj profesiji. Pa recimo, vi sad ovde kad pogledate, tu su mnogi naši profesori sa univerziteta koji su još tada, u to doba, koje mi sad kažemo, što imate i one, zato što kaže, ono kao, ti to što je gradio, vi nećete moći da okrećite. Da, jeste. A vola mi na to da se dovešemo. Tako da ti koji su gradili u to doba, sad mi ne možemo da krećemo, oni su te neke stvari jako lepo definisali i tu su otvoreno izložili svoje nezadovoljstva. I onda može da se vidi u tim svim nekim časopisima i Beogradske novine koje su bile način diskusije između neslaganja Branka Maksimovića i Dobrovića o tome kako treba da izgleda grad na levoj obali Save, i onda sad on kaže, pa znate kao kolega, tu je puno autoputa, on kaže, ali znate kako, mi bez autoputa, mislim, bez puteva ne možemo. Da. I ta neka diskusija koju ja moram, ono, laički ću nazvati gospodstvenom diskusijom, kako ja zaista kad sam ušla u bulevar 72 kroz 2, sam očekivala da će se tako dešavati, međutim to nisam makar to na taj način doživjela, i prosto smatram da su ova neka svedočanstva jako bitna za razvoj naše profesije, gde mi ni u jednom momentu, ukoliko čitate ove diskusije, ja da sam znala ćete mi ovo doneti, ja bi tačno zaokružila ono što želim da vam kažem, ali prosto, osim toga što su se bavili prostorom i istakli neke ozbiljne zaključke iz discipline koje se bave, oni su našli vremena da komentarišu i stanje u društvu i na koji način integrišemo mlađe kolege. Recimo, pomenuli ste Batu Stojkova, mislim, on je mlađi u odnosu na ove ljude, ovi ljudi su njemu bili profesori,
ali na koji način su oni zapravo njih integrisali, na koji način su ih školovali, na koji način su gajili neko kritičko mišljenje. Ukoliko vam je i bio gost, verovatno ste se suočili sa tim da on jasno, glasno, artikulisano iznosi svoj stav, da pritom jako zna šta želi da kaže, u kom momentu poentira, kako zna da zaokruži rečenicu. Mislim, možda on, možda je to prirodno, možda je vežbao te neke stvari, ali prosto ta plejada ljudi koja dolazi iz tog nekog doba meni je fascinantna, pogotovo zbog toga što pokazuje to odsustvo straha kad se govori o našoj profesiji, i meni to prosto ne može da ne bude za poštovanje. I tu smo imali i recimo Bakića, koji se jasno suprotstavljao nekim stvarima. Znači, to su ljudi koji pamte Jugoslaviju, koji pamte taj poredak, i oni su u ozbiljnoj prednosti u odnosu na nas. Međutim, ako pričate sa njima, ja sam imala prilike da pričam o tim nekim stvarima, njima je bilo lakše za, recimo, stvarati u tom, u tim nekim uslovima, i oni razumeju i potrebu da mi nemamo prostora ili prilike, nego prosto da neke stvari ne želimo da komentarišemo. Zato što ukoliko sa njima pričate dovoljno dugo o tim, o trenutnom stanju u društvu, i oni razumeju da prosto mi nismo prošli kroz što su oni prošli, mi nismo imali prilike da radimo to što su oni radili u tim godinama, i prosto naš sada sistem je podređeni investitorima nego što je to njihov bio. Mislim, i da. Njihov je bio podređen investitor, ali investitor je bila država. Da. I prosto je drugačije drugačije su promišljali tu temu i imali su drugačija znanja u odnosu na znanja koja mi trenutno dobijemo na fakultetu. To je jedna generacija kojoj se ja divim, tako da ja ću svakako, ukoliko ne želim da podelim, da, ali, ovo, da. Ali da mi vratite.